Ide ste bre ljudi, danas ćemo igrati Hide and Line. Inače ova igra može biti čovjek neka kao živoljka. Ona. I ovo vam se isto pojavljuje. Vidim da ću da se, moram negdje da se sakrijem. Brzo, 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 skoči. Tako, tu. I sad ti treba da se sakriješ od ljudi koji dolaze. Ne, prestani, smiley, otkrivaš me. George, fino, baš fino. Šta sad ja da radim? A nemam... Nemam... Ne... Da vidim... Fuck... O... O... Ispa... Bam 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 bam. Ovaj dobro napreduje, očigledno. Veoma dobro. Ha! Kako? Kako? Kako ih je pretvorio u ovce? I mrtav je. Rekao. Mrtav je. Dop, mrtav je. A ne, sad sam ja čovjek smatan. Okay. Ja iskreno ne znam kako se ovo igra sa čovjekom. Vidi ovo kako krivo. Dođi, mac, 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 dođi, mac. Tepćem što god da si. Au, ala sam ga, inače ovo je moj, ne znam kako se zove. Ja kako sam ga lupila, bum, kao, ništa nećeš vidjeti. Čekaj. Gde su sad ostali? Juhu, ima li koga? Čekaj. Hide online. Evo kako se zove igra. Hide online. E sad. Ako čitavo mi je zaznačeno gdje su. Idi bubuš. Aha. Yeah, baby. Šta je to? Yeah, baby. Ovdje nema nikoga. Gdje bi mogao da bude? Gađen kompjuter, why? Da vidim. What the, what the, what, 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 what? Ali ono, explode, duf. Šta radiš to? A daj.
A daj, nisi fair. Beđi bre. Ja, zapela je. Gde ste smotane ni duhovi biglama da. I kako on sad mrt... Da se... Dep. Vraćaj se! Dođi! Yeah, baby. E, sada da vidimo. Nažalost će oni da pobede, pošto je jedan dosta. O, telefon, čekaj. Znači, vratilo se, neko je bio. E, sad. Znači, ja mogu da pretvorim neke u životinje. Oh-oh. Beži, beži. Dobro je. Sve je u redu. E tako. Sad me nikad neće vidjeti. Nemoj. Pusti me. Ja, kako dobro mi je. E tako. Sad me sigurno neće videti. E tako, sad ne mogu da misli će da sam ja jedna od kutija. Kako dobro. Brate, kako sam se odbranila od smotanog. Ah. Ne, sad će krenuti da priča. Ćuti. Ok, i meni ide dobro kad sam ja ovo čudo, šta god da je. I mogu da se pretvorim u stvari. Opa, baš mi ide dobro. Dobra, našli su jednog. Skoči, brate, smotane. Pa ni da padneš iz tunela.
Što radi ona? What? What? Where is... Uf. Uf. Bum, ode. Idemo dole da vidim. Jer ima negde pokretnih mašina možda. Šta je ovde? Ovde su... Of, već se čekaj. I odavno nisam bila u toaletu bi. Okej, dosta sezonce, vreme je. Da napadnemo šta god da su ono stvorenja. Zašto mi zatvore vrata? Šta radiš tu? Baj. Jej, mi smo pobedili, jej, jej. O-o, ne. A ne. A zak. Želim da budem hamburg. Želim da budem fak. A ništa. Ja hoću da budem igračkica. Pa beži, smotanko! Beži! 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 A mogu da te ćapem. Beži! Beži! Ništa. On je cet kojim je prošli put eksplodirao, zato što sam ga ja... Zato što su me koknuli, dobro, dobro, cvet je cvet. To je ti cvet, da ne mogu da se... Želim da se ne... Oh my gosh, ne želim da kupim. What the? No way, no, ne, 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 nemoj, nemoj, molim te da me putim, ja, čekaj. E, džaba ti kad ste videli, otvori si vrata. Sad beži. And nope. I na kraju šta? Sad... Why? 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 Ok, sad ja pucam. Sad mene ne može niko dupiti. Ajde. Da vidimo. Mac, malo će biti duži video. Ja nisam navikla, ali ipak... Malo ćemo da si igramo sa ovim čak... Kaj malo, jer ovde bilo ovo čudo. Ne veruj. On nije ga valjda. Šta? Pa, zašto ne počeš vtit bombu na njega? Beredam, pepam. Šta je s tim bombom?
Where? Gdje je? Wow. Yeah, baby, ali ja ga nisam ubila. Au, perš. Ništa, neće da mi se upali sam pišta, znači. Jela sam ga, koki. Joj, nema mi baterije, moram da ga stavim se. Fa... Idemo. Znači, bombe su veoma korisne. A šta ti hoćeš? A šta?